bila sam dobra bila, tebi večito za sve kriva. Ti uvek si hteo da me u pojam ubiješ. Nikada srce mi nisi dao, moju slabu si tačko znao, i da pogledom jednim strah mi u kosti uliješ. Bog mi je rekao dobar dan, ja imam za tebe drugi plan. Ludela, a vidi me, to sam ja. I lepa sam i poznata, sada stvarno sam najjača. Ludela, a veruj mi, to nije kraj. Svako svome ja tu ide, da te moje oči ne vide, više ne vide. Kako je počela muzička karijera? Muzička karijera sasvim slučajno. Upoznala sam ovde Fancy Band i s njima počela neku tako saradnju. Onda je se to širilo na poznanstva iz Bijeljine, kroz poznavanje kolega, dosta kolega. I tako sam onda krenula u školu Ivane Selakov. Kroz školu usavršavanje upoznala neke kolege iz Beograda. A ti si bio grubi zao, moji suza ti bilo malo, iz tog mulja i blata ne bi ni danas ustala. Al Bog mi je rekao dobar dan, ja imam za tebe drugi plan. Poludela, ma vidi me, to sam ja. I lepa sam i poznata, sada stvarno sam najjača. Poludela, al veruj mi, to nije kraj. Svako svome ja tu ide, moje oči ne vide, više ne vide. U školi Ivane Selakov krenula sam, usavršila svoje pevanje. Kroz školu sam upoznala dosta kolega, preko Ivane kolege sa Zlatibora, sa kojima sarađujem i danas dan, sa profesorkom iz škole radim i danas dan, usavršavanju svog glasa. Preko profesorke iz škole sam došla do Gotam produkcije, s kojom sam snimala kavere, koje ćemo videti. U 2017. je bilo baš mnogo nastupa, što klubskih, što ovako po nekim zabavama, svadbe i rođendani. Baš se mnogo radilo, nadam se da će tako biti u 2018. Ima već zakazani dosta nastupa. U nastupima je uvijek super, i pogotovo na klubskim svirkama. Repertoar je ono što sluša današnja omladina. Zavisi naravno od situacije. U većini slučajeva, naravno, na zabavama je narodna muzika, a klubske svirka, pop rock, ova moderna muzika i tako to sve što voli današnja omladina. Pitam, kažu po Evropi je, takvom ni ptice u trag ne ulaze. U skoroj budućnosti nemam neki veliki plan što se tiče snimanja nešto. Sad sam izbacila jedan novi cover koji sam snimala u Godnoj produkciji. A za nešto više nadam se da ću do kraja ove godine izbaciti nešto svoje. To je u planu, ali još o tom potom. Kasnih vozova da sačekam i da propustim, pa da s nekim svijem gnezdo ljubavi, da i meni dođe onaj pravi. Pa da s nekim svijem gnezdo ljubavi, da i meni dođe onaj pravi. Kuda idu ostavljene devojke, voli se ponekad dragi pitaš. Kuda idu, čuješ li poruke, zaplačeš li